Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, znači davno nismo snimali klipove, znači nisam mogao, evo ovdje smo kao što smo i bili još prije stavili krompir da se peče pa da izađe napolje, samo je zalagalo, ali dobro, evo ovako ćemo izaći. Znači, evo ja sam ovdje malo bez vas napravio farmu, ali bez vas, evo je kofa, znači ja sam ovdje malo bez vas napravio ovo, pa hajmo do onog jezerceta, da, naravno, joj da, evo ovaj oklop i gvozdene čizme sam našao tamo u onom selu, ko što sam rekao, što smo u prošloj epizodi pronašli, evo ovako. Ajmo sada što smo radili to, ajmo do našeg jezerca da bi mogli da stavimo, da bi mogli da uzmemo vodu, kako bi uzmi vodu, nešto neće da uzme vodu, a dobro, ono je dosta napunjeno, tako ajmo do ovog jezerca, možemo i do ovog, tako, pa moram napraviti dugotrajni izvor vode. Ajmo da izađemo, znači posle dugog vremena klip sam sad napravio, znači tek sad sam opalio ovo snimanje, rekao dugo nisam snimao, pa hajde da snimim Minecraft. Znači ljudi, sutra mi očekujte Agario, znači to je ona nova igrica popularna na Balkanu, svi je igraju. Koliko imam? 3 ovog. Dobro, ajmo, u ovoj epizodi mislim da napravimo kuću. Znači u ovoj epizodi mislim kuću da napravim. Evo ga ovo. Tako. Gvozdeni mačeran da nam bude jača odbrana. Da ovo šta nam ne treba ovdje u inventoriju. Ne treba nam... Pa dobro. Ove stvari nam treba i mač nam ne treba taj. Pa ajmo da izađemo napolje. Što se dešava? Moramo da napravimo jednu kamenu sekiru, da mogli da nakupimo taj materijal za kuću. Znači ne znam, vi mi napišite u komentar od čega je bolje da napravimo od drveta ili od kamena. Znači pa mi vi recite od čega da pravim kuću. To će biti kuća ekstra, ne znam da li da pravim malu, veliku, to ću još da se odlučim. Šta mi je, sve sam nešto... Dobro, evo ga. Znači sada ćemo tako, izaćemo napolje. Pa ne znam od kojeg drveta da pravimo kuću, ljudi moji. Samo da zatvorim ovo, pa mi ne bi nešto ušlo. Od kojeg drveta? Samo to ne znam, u ovom predjelu gdje sam ja ovdje, trenutno nema ničeg. Ajmo samo da jedemo malo. Dobro, tako, jeli smo. U ovom predjelu, ne znam, mislim da bi lepo bilo ovo. Ova daska bi lepa bila za to. Šta smo uključili? Ne znam. Šta kažete na ovo? Ovo bi bila dobra. Pravit ćemo možda od ovoga. Od ovog drveća ćemo praviti, to je ovo. Znači to je to drvo. Pa hajde da siđemo, možemo sada trenutno da počnemo i da pravimo. Samo da isečemo ovo. Ne znam, vidjet ćemo da napravimo u ovoj epizodi kuću. Ili možda u sljedećoj. Trenutno još ne znam. Hajmo još malo da nasečemo drveta. Ovdje sam zaboravio jedno, pa ću raditi to kad budem napravio dugotrajni izvor vode, ili ti kao bazen, Dobro. A sad isečemo još ovo. Seci. Bravo. Ovdje, dobra, nema veze. Ajmo još malo da isečemo drva.
Znači ljudi, pa ću poslije sve te daske rastvoriti i vidjet ćemo koliko ćemo dobiti. Onda možemo već mali dio kuće da napravimo. Da bi mogli da se preselimo, dosta smo bili više. Mislim, nismo puno bili u zemlji, bili smo 2 epizode, mislim da je ovo druga epizoda. Ne znam. Trenutno još ne znam koja je ova epizoda, ali vidjet ćemo. Lijepu kuću ćemo napraviti. Da, koliko imamo daske? 21, koliko smo dobili? Ajmo sad da vidimo gdje ćemo kuću da pravimo. Ja bih htio malo veću kuću, znate već na šta mislim. Pa bi mogli i ovdje. Evo ovdje. Pada mi kamera. Izvinite ako ste čuli nešto. Izvinite ako ste nešto čuli. Evo ja je namješta. Evo, namještio sam je. Dobro. Ajmo sad da počnem jedan već deo. Beži. Dobro, jedan. Nemoj sad, joj. Na koliko je da? Dobro, na pola možemo. Možemo već jedan mali deo kuće napraviti. Što nije valjda nizbrdica. Dobro, ajde, popunit ćemo sve jedno. Bila nizbrdica, ne. Tako. Imam ja zemlje. Evo, imam zemlje, dobro je. Evo. Dobro, čekajte samo da popunim ovo, da mi ne bi ostalo. Hajde, postavi se, nemoj me nervirati, bre. Tako. Vidi. A što ti je ovo? Joj, ljudi, što mi baguje ovo puno. Moram to malo srediti. Evo ovako. Pa nemoj se tu postavljati kad te tu ne postavim, bre. Okej. Evo ovako. Ima još malo nešto, dobro. Okej, evo ga, ajde, još malo. Dobro. Evo ga, mislim da je ovo dovoljna dužina za našu kuću. Evo ga, ovo ćemo sada ovako da postavimo. Ma brži ti! Kad te nisam postavio tu, nemoj mi. Dobro. Ajmo ovako. Dovoljno je ovo dužina kuće. Za sad. Mislim, ne za sad, trenutno sada pravimo kuću novu. Pa, mislim da je dovoljno ovo za kuću. Dobro. Mislim, mogu bi još malo da produžim. Tako. Dovoljno je. Tako. Dobro. Vidjet ću kuću, ljudi moji, da napravim na 2 sprata. To ću još vidjeti, odlučit ću se, ne znam, vi mi napišite u komentare pa odlučite kako da napravim i šta. Dobro. Opa. Znači ljudi, rekao sam vam, sutra očekujte Agario. Znači sutra mi očekujte Agario. Evo ovako, sad ćemo odavde isto. Evo ovako. Ne znam da napravim 2 vrata, ma neću. Jedna vrata ćemo da napravimo. I bit će dobro. Evo ovako. Može. Mada mi malo ova kuća dužina velika, a ona mala. Pada noć, ja ne bih želio da imam problema sa ovim kriperima i ovim prokletinjama, tako da će
ćemo otići na spavanje. Evo ovako, da zatvorimo to, da ne bi nam ulazili ti prokletnici. Pa ćemo se preseliti u kuću čim završimo. Samo ja da vidim nešto koliko već dugo snimamo. Snimam već 10 minuta. Mislim da bi to bilo to. Vidimo, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Stavite like, share, komentar i mislim da bi to bilo to. Pozdrav!